Ćao, ljudi moji. Danas ću da pričam o jednoj vrlo važnoj temi. O svemu i svačemu sam pričao do sada i tek ću. A ovo je možda jedna od najvažnijih tema, ako ne i najvažnija tema o kojoj ću stvari ikada i da pričam. Radi se o karcinomu dojke, karcinomu jajnika, materice i grlića materice. Mislim, svi to znamo da ne zna se tačno mehanizam kako rak nastaje. Konvencionalna medicina traži stalno uzrok u fizičkom, pa to bude, ne znam, pušenje, razni neki fizički agensi, možda hrana i ishrana i tako dalje. Znači, međutim, konkretno sad za ovu temu, za ove karcinome koje sam pobrojao, ne postoji fizički faktor koji zapravo izaziva uzrok ovih bolesti. Nije uzrok ovih bolesti. U pitanju su neke sasvim druge stvari. Ne kažem, na primer, za druge neke karcinome, na primer, karcinom debelog creva, takođe može da bude stvarno uzročnik fizički faktor. Može da igra vrlo važnu ulogu, recimo, za te neke stvari. Ishrana, definitivno. Ali, konkretno, kod ove baš teme, nešto sasvim drugo izaziva to i dokle god u principu konvencionalna medicina bude tražila razlog u fizičkom, nikad ga i neće naći. O čemu se, dragi ljudi, radi? Mehanizam nastanka karcinoma kod dojke i dole, znači kod jajnika i materice, u principu mehanizam je sličan, ali različite su Vidjet ćete, pričat ću o tome. Različite su teme i postavke stvari kako nastaje. Konkretno kod dojki. Znači, ja sam već u suštini pričao o tome, sad ću isto da se ponovim za to. Znači, mi i muški i ženski u prosto našim predelu naših grudi nosimo tu energiju negovanja. Žene pogotovo. Mi muški nosimo, zaista i mi čak malo tu energiju, ali žene, znači, nose doslovno rezervoare takve energije. Znači, prosto, kao organ služi normalno za dojenje, služi za odgajanje deteta, ali postoji, znači, mi nismo samo fizička bića, već smo i te kako energetska bića. Svaki naš organ nosi određenu energiju i značenje, i jetra, i želudac, i pankreas, i pluća, i bukvalno svaki deo. Tako isto i dojka. Dojka je vrlo specifična. Znači, Bog je nama napravio to, odnosno ženama je to napravio, da prosto mogu da neguju i svoju decu i da imaju tu ogromnu snagu da mogu da preuzmu odgovornost i da odrade ono što je potrebno. I zato su žene prirodno saosećajnije. Prirodno imaju jači osjećaj šta ne valja i šta treba uraditi, gde treba pomoći. Znači, žene prirodno imaju jači taj osjećaj odgovornosti. E sad vidite, to je sve prelepo i Bogom dano. To je toliko lepa energija, Bogom dana. Ta energija bukvalno pokreće sve moguće procese u dojki i održava balans. Znači, svih mogućih i fizioloških procesa i biohemijskih, kakvih god hoćete, u dojci. Znači, dojka je zdrava kada je puna ovakve energije. E sad, šta se tu desi? Znači, karcinom ne nastane iz čista mira, daleko od toga. Nastane zbog energetskog disbalansa. Kako? Koje su to situacije? Naprimer, pošto normalno može da nastane i u levoj i u desnoj dojci, to mogu da vam kažem provereno, 100%, znači ukoliko vam je nastao u desnoj dojci, znači vi imate žestok problem sa nekom muškom osobom. Ukoliko je nastao u levoj, imate isto tako žestok problem sa ženskom osobom. Koje su to situacije? Naprimer, imate partnera koji je, recimo, totalno neodgovoran. Recimo, vi se osjećate kao da ste mu mama, ali daleko da se završa samo na tom osjećaju, na toj postavci stvari. Naprimer, vidite da neće da se oko dece bavi, neće da učestvuje u kućnim poslovima, neće da vas ceni za ono što vi radite, a neće ni da učestvuje. Ali čak nije ni samo to u pitanju, nego ide dalje. Znači, gde vi bukvalno trpite nepoštovanje od te osobe, šta god da uradite, recimo, a sad ću uzeti primjer muške osobe, znači, šta god da uradite za tu mušku osobu, nikad nije dobro. Dobit ćete kritiku, ako još i ne uradite šta se od vas očekuje, onda ćete još više dobiti možda kaznu, možda batine, možda, ali čak i batine nisu toliko ni presudne za ovo, ali obično budu takve postavke stvari, znači, vrlo loše u tom muško-ženskom odnosu. Znači, gde je muška osoba se toliko
grozno ponaša, znači toliko je bezobrazna, ovaj, i toliko se toksično ponaša i praktično u takvoj postavci vi imate razmenu energije. E to je ono najbitnije čega treba da postanete svesni. U takvim odnosima jednostavno od vas ide energija ka toj osobi i od te osobe ka vama. Znači, pošto u ovoj postavci ovo se uvijek dešava ženama koje su odgovorne, to znači da ste na mestu skroz sami sa sobom, nego imate partnera koji definitivno nije na mestu ni prema vama, ni sam sa sobom. I onda šta se dešava? Naprimjer, vi uskačete, pomažete, da sve bude spremljeno, da ima da jede kako treba, sekirate se da li je opeglan i tako to, da ne bi bili optuženi, da vam se ne bi zamerilo, da ne bi se dobili ono tretman ono ovaj, iz ega, ono destruktivno, znači gde ćete biti omalovaženi, neispoštovani i prosto šta se u toj postavci stvari dešava. Vaša dobra energija iz dojke, u ovom slučaju desne, odlazi. Odlazi kao osobi koja je u stvari energetski vampir. I služi njoj za njeno dobro, znači ona će se napiti te vaše energije dobre, njoj će biti super. A šta će vama da se desi? Vi ćete izgubiti taj deo energije, a primit ćete energiju kritike, zamerke, energiju nepoštovanja, energiju loše namere. Iza svega toga jako često se krije energija loše namere, besa, destruktivnosti. Znači, gde se vi vrlo često osjećate da ste u krivici i u strahu. To je kao da ovako otvori vrata za prolaz te energije. Sad pazite, znači, svi mi imamo ogroman stepen regeneracije, telo se strašno regeneriše i mi se sami po sebi regenerišemo. Znači, do ovolikog energetskog disbalansa, znači kada dođe do karcinoma dojke, znači ne može tek tako lako da se desi. Znači, to mora da bude najčešće više decenijsko trpljenje, zato što inače se sama po sebi ta energija, ti depoji regenerišu. I pomalo se čisti ta negativna energija, znači prosto imamo taj mehanizam. Međutim, kad to previše traje, kad se to previše dugo pakuje, desi se da se u potpunosti isprazne ti depoji, a da se tu napakuje previše te negativne energije. Znate šta se tada desi, ljudi? To znači da ona lepa energija koju ste vi imali, koja je vašu dojku održavala zdravom, više ne postoji. Na njeno mesto je došla energija koju ste vi primili. A po ovome svemu što sam rekao, vidite kakvog je to karaktera ta energija. Ja kad je čistim, ona je crna, crna skroz, na ovu temu. Znači, jednostavno, to je ono što ja sam već pričao o eteričnom telu. Znači, mi nismo samo fizička bića. Znači, unutar našeg tela spojeno u potpunosti sa našim fizičkim je i taj energetski sloj. Znači, ko je gust? On je gust, ljudi. Znači, i vrlo je sličan fizičkom telu. Znači, s tim što on nije kao fizičko, da recimo dojka će da služi, znači, za stvaranje mleka, za hormone, za sve i svašta ono što služi ženskom organizmu fizički. Eterično telo znači upravo u tom delu, znači upravo ovo što sam ja pričao, energije brige, negovanja, znači, jako važno za funkcionisanje. Žene su iz toga jako vredne. Kad vi pogledate to, na primjer, koliko se često dešava, koliko su žene tu jače, meni to fascinira. Žena slabiji pol, nežniji pol, znači nežniji da, ali slabiji, nemojte da se varate. Znači pogledajte samo koliko žene, na primjer, ostalo, koje su ostale samohrane majke, koliko ima samohranih očeva, ima ih. I oni su kraljevi, svaka čast za to, ali koliko više žena. Znači gde muškarci ne mogu da izdrže, recimo, bračni život i onda od muke njihove goleme odu sa drugom ženom, zamislite to, pa to je stvarno jako teško. Kukavice, bre, slabići, znači, a žena ostane uz decu i neguje. I vuče, bude i majka i otac, to je, koja je to snaga. Dragi žene, ta energija vaša pokretačka nalazi se u vašim dojkama. Znači, prirodno Bog je učinio ženu jačom za to. Znači, e sad da se vratim na temu, znači, karcinoma. Kako nastaje fizička manifestacija te energije? Znači, ona se dovoljno nakupi. I kada se nakupi, ona dobije energetski potencijal da ona kreće da utiče na fizičko telo. Znači, ta energija kreće da struktuira fizički tkivo u vama. Eto, toliko dobije na snazi. I tako dobijete
karcinom dojke. Znači, to je uzrok. Znači, naravno da konvencionalna medicina nikad neće da ga nađe u fizičkom. Nikad. Jer je ovo uzrok. A kao što možete primetiti, znate, najčešći karcinomi kod žena su karcinomi dojke i grlića materice. I dole, uopšte, reproduktivno, jel? Koliki je problem, u stvari, o kakvoj mi problematici pričamo? Znači, u principu, to je rešiva stvar. Ja vam ovo sve pričam da postanete svesni toga i da ne budete žrtve. Znači, da uradite nešto i da ne dođete u takvu situaciju. Jer, u principu, ta energija u dojkama se lako čisti. Znači, ali čak i ta energija je posledica. Ja se tu ne zaustavim. Naprimjer, počistim takvu energiju kod žena. Meni drago. Prelep mi bude osjećaj. Ali ne želim da se tu zaustavite. Znači, energija je posledica. Znači, uzrok je loš odnos koji vi trpite. I pošto ako ste u takvoj postavci stvari, imate duhovne lekcije koje trebate da naučite. A to je samo poštovanje. Znači, energija, ova energija koju sam opisao u vama, koju imate, tu energiju negovanja u dojkama, je, zaslužuje samo poštovanje. Ništa više, nikakvu zloupotrebu, nikakvo korišćenje. Znači, to jeste, ume da bude nezgodna lekcija i žene se pogotovo pogube u svemu tome. Znači, ali to ću sad da vam kažem, ako ste vi izabrali to životno iskustvo, znači da vi možete da izađete na kraj sa tim. Znači, samo možda treba neko da vas podsjeti na to. Ja mogu da vam garantujem da vi, kakvo god da ste karaktera kao žena, imate tu sposobnost da izađete na kraj sa tim. Vi na kraju krajeva i određujete to. Gospodari ste, da li ćete da dopustite to tako i dalje, jel funkcioniš u stvari kako ne treba, i vi ćete kažete dosta. Znači, moram da vas podsjetim na to. Vi birate da li ćete da dajete tu energiju na takav način, vi ćete da je cenite. Eto, to je najbitnije. Jer se desi u takvoj postaci stvari da žene izgube osjećaj vrednosti za to što daju, nego to se podrazumeva. I dovede se čak do toga da treba da se trpi takva loša postavka. Odmah da vam kažem, nikako. Nijedan muškarac nije vredan toga. Nijedan jedini. Toga morate da postanete svesni. To je ono što vama crpi energiju. Pre nego što dođe uopšte do manifestacije na fizičkom nivou u vidu karcinoma, vi ćete se osjećati pre toga godinama iscrpljeno, loše, u strahu, u krivici i u osjećaju dužnosti da vi morate to da radite. To su sve stavke koje moraju da se promene. Mora da se promene, da se vrati u ono prvobitno stanje, zdravo stanje energije kod vas. Jer prosto odnosi su takvi. Ili razboljevaju, ili ozdravljuju. Morate biti svesni onih odnosa koji vas razboljevaju i da preuzmete odgovornost da menjate to. To je uzrok. Znači, ja volim kad počistim to, jer znam nećete dobiti karcinom odmah, tako se lako rešava. Eto, tu možete da stanete, recimo, ako se i pitate, evo, ako ste više decenija čak u takvom odnosu, pa se sad u ovom trenutku, kad ja pričam, ovome uplašite kad čujete ovo, da postoji rizik, da možete da dobijete karcinom. Ovo da vam kažem, ta energija se lako čisti. I vi ga nećete dobiti. Preuzmite odgovornost da se to energetski očisti, super. Vi ste na konju. Ali, čak i tu ne želim da se zaustavite. Jer, čak i to nije glavni uzročnik. Znači, uzročnik je odnos koji vi trpite. Nepoštovanje koje trpite. Krivica u kojoj ste. Osjećaj dužnosti koji... Aman, ako vi dajete, i dajete maksimalno, a dobijate nepoštovanje, nezahvalnost, tu nema mesta osjećaju dužnosti, niste dužni ništa. Dužni ste da sebe prigrlite tu, samo to, i da kažete doviđenja. Eto, to ste, samo ste prema sebi dužni, ne prema drugoj osobi. Koliko god ona očekivala od vas da pristajete na sumanute stvari, ja to isto da vam kažem, znači, mnoge žene se uplaše ovoga. Da vam kažem, to je samo privid. Privid straha, strah od osude, strah od napada. Kada krenete se zauzimate za sebe, vidjet ćete, druga strana će se, ja moram da kažem tako, doslovno ukenjati. Znači da, muškarci, ti muškarčine, pod navodnicima sa kojima ste, će da se ukenjaju. Neće znati šta se dešava. Oduzmite im ono što im dajete. Oni neće imati moć. Vidjet ćete, neće moći da vas vampirišu. Znači, jako je lepo da... Prosto žene nose prirodnu tu energiju, ali da ne biste upali u zloupotrebu ovakvog tipa,
I morate budete svesni da to što nosite u sebi je jako vredno. To ne sme da se baca kao što Isus rekao, ono biser je pred svinje. Nemojte da bacate bisere pred svinje. Znači morate da naučite to. Morate sebi da kažete, ej, znači ja nisam za ovakvu vrstu odnosa. Meni treba da bude lepo. Ja kad sebe ovoliko dajem i toliko mogu da pružim, neću da pružim skotu, pružit ću čoveku kome treba. Na kraju krajeva, pa bolje da budem sama, nego da budem sa skotom koji će da me zloupotrebljava na takav način. Jedan muškarac nije vredan toga. Vi tu energiju možete da podelite sa vašom decom. Možete podelite sa kućnim ljubimcima. Možete da podelite sa prijateljima. Sa toliko ljudi koji će vam uzvratiti to. Či to je energija za poštovanje. Vi morate... To je ono što je potrebno da vi shvatite da takva postavka stvari treba da bude. Polako unutar sebe krenite da gradite ovaj stav. Jer to bukvalno jeste energetsko ulaganje. I na mesto te lepe energije neće biti samo ta energija koja će biti na izvolte. Znači, da može svako da uzme kako hoće. Nego kad imate samo poštovanje, imate barijeru. Znači, ne može to baš tek tako da ode. Hoću ja da dam. Ali čekaj, to je vredno. Znači, i ti moraš da mi se pokažeš kao vredno da bi ja to tebi dale. Sad prelazim bukvalno u vašu perspektivu. Ovo je zdravo samopoštovanje i granica koju vi morate da postavite. Nema tek, drugo da vas neko kritikuje, da vi nikad ništa nije dovoljno dobro. Vi se ubiste, potrošiste se, toliko dajete, toliko previše i preko svojih granica. Ne valja. Nije dovoljno dobro. E, znate šta se isto desi tu? Znate kad se druga strana smiri? Kad vi toliko izosećate osjećaj krivice i dužnosti i svega da bukvalno nahranite tu drugu osobu, sve ono vaše dobro ode. E, ta druga osoba se primiri. Ali ne zato što ste vi uradili pravu stvar, nego što je dobila energiju od vas. Da li je to normalno? Van pameti. Van pameti. Budite svesni, ovo se mnogo često dešava. Kod nas u Srbiji prečesto. Prečesto. Žene nose ogroman teret zbog ovoga o čemu ja pričam sada. Znači, ali ja ovu priču ne pričam da biste se vi osjećali kao žrtve. Već naprotiv, niste. Vi to određujete. Konci su u vašim rukama. Ono što vi imate, što ljudi dobiju od vas, je vaše. Vi kažete hoće li da bude ili neće. Moje je samo da vas podsjetim da je moć u vašim rukama. Da toga postanete svesni. Jer se pogubi, često se ljudi pogube u ovakvim situacijama. Izgube osjećaj da zapravo imaju pravo. Sve vreme imate pravo. Sve vreme ste vi gospodar toga. Vi određujete. A druga strana može da radi šta god hoće. Da vam kažem, mnogo je i bolje zauzeti se za sebe, pa rizikovati da budete i napadnuti i sve. Znači, nego trpeti stvari na ovakav način. U onom energetskom smislu imat ćete mnogo manje posledice, jer to znači ste ipak pružili otpor. Mnogo, neuporedivo manji deo takve energije ćete vi da upijete. Mnogo manje će u tom smislu čak i loše da utiče na vas. Možda u trenutku kad nastane sukob ćete se užasno osjećati, ali kad pogledate dugoročno, vi ćete sebe štititi. Mnogo manje ćete da se osjećate i umorno, i iscrpljeno, i mnogo manje osjećaje krivice i svega, kada krenete se zauzimate za sebe. Znači, jako je vredno da ulažete energiju na takav način. Znači, kod dojki nastaje na ovakav način. Kada se zloupotrebljava ono što vi dajete. Vaša energija brige, energija negovanja. Znači, to je mehanizam kako nastaje u dojci. Znači, kada nastane u levoj dojci, to znači da je uzrok ženska osoba. I ovo se dešava. To može biti vaša majka, to može biti vaša sestra, to može biti vaša ćerka. Znači, kada ženska osoba ima ovako zajeban karakter, kao što sam opisao ovaj muški, znači taj destruktivan iz ega, ono kad ništa ne valja, postoje ženske osobe i tekako, moram da priznam ipak nekako malo manje. Ipak manje nego u odnosu na muški rod, ali ipak postoji. I kad imate ovakvu postavku, rizikujete da nastane karcinom u desnoj dojci. Zanimljivo, ja sam razmišljao ovaj video da snimim i znate šta se desilo? Dve žene su me zvale. Jedna koja je operisala karcinom dojke u desnoj dojci i prepoznala se u celoj ovoj priči, a ova druga žena koja mi se javila treba tek da ide da operiše karcinom u levoj dojci. Odgovorna je bila ćerka. Znači, hvala ti Bože, ja znam da sam onda ovaj video, odavno sam osjećao da treba da ga snimim,
ali sad ovo je baš podrška definitivno, znači da je baš pravo vreme za to, da se o tome priča. Znači, po istom principu uzrokovat će to i ženska osoba. Čuvajte se ljudi koji vam nabijaju osjećaj krivice, oni nemaju dobru nameru prema vama. Čuvajte se ljudi koji od vas očekuju da radite nemoguće. Čuvajte se oni koji su nezahvalni. Znači, to čak nije ni poenta, znate, vi možete dati svom detetu, a ono vam neće reći hvala. Čak i to je ajde okej. Nego kad vas još i kinje zbog toga, vi date i dobijete plus kinjenje. A kao, ako ne date, onda još gore, onda dobijete teror. Kakva je to postavka stvari? Na šta to liči? Šta se energetski tu dešava? To su bolesne stvari. Znači, tu se konstantno razmenjuje energetski nešto loše i energija loše namere. Još jednom ću da se posetim. Kad to energetski toliko dobije potencijal, a da se vaša dobra energija toliko iscrpi, te u potpunosti čak ovo zameni to, eterično telo znači da je u tom delu puno te energije. To znači da će na taj način eterično telo da upravlja fizičkim telom. Znači, iz te energije loše, je vama sad potpuno jasno zašto nastaju ćelije takvog karaktera. One nose u potpunosti karakter te energije koja se spakovala. Stepen maligniteta zavisi od stepena destruktivnosti te energije koju nosite u sebi. Od stepena destruktivnosti odnosa. Razumete? Potpunosti. Znači, nema tu neke filozofije. Sad ja znam, ovo će gledati i mnogi lekari, jer ima kod nas i bili doktori koji su otvoreni za ovu temu. Ljubim vas, ovo je jako važno. Znači, vi kao lekari, kao onkolozi, kao nebitno, imamo i nefrologe, imamo kardiologe koji su nam dolazili. Svi vi divni ljudi. Sada ovo znate, pa i svojim pacijentima pomognite da prosto otvore oči. Jer ovo je jako važna tema. Znači, jer kod nas žene najčešće imaju problem sa ovim. Ovo su karcinomi najčešći kod žena. Znači, e sad, ovo je tema vezano za grudi. I tu u principu ja ništa više ne bih rekao, to je u principu to. Rak jajnika, materice i grlića materice. Znači, isto u pitanju su vrlo loše postavke u odnosima. Isto ovako i sa ženske i sa muške strane. Znači, ali malo ali drugačija tema. Malo drugačija relacija. Radi se o tome, prosto u predelu jajnika i materice uopšte reproduktivnog sistema ženskog, žene nose energiju ženskog principa. Ženski princip jeste nežan princip. Pa da, nežan u potpunosti. Takva je ženska energija. Pa čak i one žene, ja sam već, mislim, pričao o tome, čak i one žene koje su onako, malo jače, onako otresite, one nose takvu energiju u sebi. Obično te žene koje su takve, znači to su duše koje su u principu yang energije, muške energije, koje su sišle u žensko telo da bi naučile tu žensku stranu. Žensko telo eterično pridobije ove karakteristike nežnosti. Tako da te žene koliko toliko kroz život razviju osjećaj nežnosti, osjećaj majčinstva, a to je jako važno tim dušama koje nisu u suštini takve energije. To su duše koje su izabrale da razviju taj kvalitet kroz sebe, a razviju ga kroz žensko telo, ne kroz muško. Mislim da sam baš i pričao, možda čak i u Novom Sadu na ovu temu, nešto sad sećam se. Tako da, to je u eteričnom smislu energija ženskog principa koja je nežna. Kad se ona kompromituje, kad se dovodi u disbalans, kada imate u sebe agresivne osobe, dominantne osobe, koje ne poštuju vašu ženskost, kogod to bio, najčešće budu muškarci. Znači, ti muškarci su nula kao muškarci. Znači, prvo njihov muški princip, u onaj božanski, lepi, je otišao da ne lajem sada. Znači, to ništa ne valja. To je prešlo u potpuno onu destruktivnost. Nažalost, mi na Balkanu to nazivamo muškim principom. Ne, ti muškarci su potpuno kamen spoticanja i za tu ženu, i za decu, i za sve, nesposobnjakovići. Mi to toliko smo primirili, to da bukvalno se to, ta karakteristika pripisuje nekoj bog zna kakvoj muškosti. Nećete dobiti muškarca kako treba. Ni kao muža, ni kao nekog ko može da održava porodicu kako treba. To je slabić. Znači, čak naprotiv, blokada za celu porodicu. Znači, to nije nikakav muškarac. Znači, to kao neki, ne znam, ko zapaljeno neko slepo crevo, je. Tako, bukvalno.
Dragi ljudi, to je jako bitno da osvestite, da budete svesni toga. Znači, kad su muškarci takvi, muške osobe i ženske, pričat ću i o tome, jednostavno imaju taj nalet negativnosti, imaju tu negativnu prodornost, tu dominantnost, šta god je dovelo do toga, da se razumemo, uvijek toga ima najviše karaktera tu. Pa i neke stvari u životu dovedu do toga da osoba takva postane. I svojim slobodnim izborom te osobe to poneguju, da se razumemo. Prihvatanje odnosa sa takvom osobom, koja će konstantno da vas teroriše, je užasna postavka i užasna osuda za vaš život, ako prihvatite to. Znači, ne kažem, mnogi ljudi prođu kroz karmički odnos i to je okej. Okay. Gde je potrebno, gde prosto imate onaj osjećaj da ne možete da se izvučete iz tog odnosa, to je karma. Znači, dok se ne završi karmički ciklus. Mnogi ljudi nakon karmičkog ciklusa ostanu, koliko god imate svoje vodiče i anđele, ubacujemo osjećaj da se sklonite od tog odnosa. Ne morate znati od karmi ništa. Znači, vi imate svoje vodiče, svoje anđele, imate svoj osjećaj. Znači, koji vam govori, ej, makni se iz ovog odnosa, ali ne. Na neki način mnoge žene izaberu da ostanu u takvom odnosu i onda se desi šta? Karcinom jajnika ili najčešće, znate šta se desi? Na kraju mora se povadi sve dole. Znači, desi se neka promena maligna i mora da se vadi sve. Znači, pogotovo u ovim situacijama kada trpite dominantnog muškarca decenijama, najčešće to bude da ne strada samo jajnik, ode i materica. Znači, ode kompletno reproduktivni sistem, mora se vadi sve. Znači, jer nekad se bazira samo, znači, na karcinomu jajnika, ode jajnik. Vrlo često ode i materica. Čak i suprotne strane ode i suprotni jajnik, dokle to ode. Znači, ovo isto važi za ženske osobe. Znači, ženske osobe umeju biti isto užasno dominantne, užasno naporne. Znači, i promjena uvek nastaje na levom jajniku. Prvo nastane to energetska i onda posle toga ume se pojaviti policistični jajnik ili ima jedan fenomen, retko se to u principu javlja, ja sam čitao o tome, pošto su mi se pojavljivale takve osobe, retko se to dešava, ali eto, postoji to, fenomen koji se zove čokoladna cista. Čokoladna cista isto nastaje na ovakav način, ona je jako slična, bukvalno malignom tumoru, ima takav karakter i iz nje može da se razvije maligni tumor. A i znate zašto se ne razvije? Ja sam to pričao sa anđelima, dali smo informaciju za sve to. Zašto? Zašto se ne razvije? Zato što žene kod kojih se razvije čokoladna cista imaju taj u svom karakteru da umeju da se odbrane. Ipak ne pristanu skroz na ovo, ne osjećaju se kao potpuna žrtva, nego i tekako nazad vrate i nekom svojom čak agresivnošću u takvim odnosima ne daju se. I onda neverovatno kako za toliko se promeni ta destruktivna energija u razmeni da ne ispadne malignitet odma, nego se razvije u vidu ciste. To isto bude i ta cista se razvije ljudi najčešće nakon dugogodišnjeg trpljenja, čak i više decenijskog. Često bude, na primjer, da ste trpeli oca koji je takav još od detinjstva, a onda posle toga se reflektuje da dobijete istog takvog partnera. To je kao neki šablon, to se svima dešava na neku temu. A, otac, majka, ovakvi partner, ovakav, onakav. U ovom slučaju, znači, u pitanju je ta dominacija, to svađanje, ta destruktivnost. I prosto, znam kad sam pričao sa tom jednom osobom, kaže, Bože, kako telo stvori to? E, to je bio moment kad sam se ja pitao kako telo to stvori, kad samo polako krenulo da mi se odvija, kad mi neko priča kako. Hvala im, eto, moja uloga je takva ovde, ja sam iscelitelj i te stvari, ja nigde to nisam pročitao, ljudi, ja nigde nisam učio to. Ja sve te informacije dobijam od svojih vodiča i anđela. Poprično mi precizno i do detalja objasne zašto je to tako. I sve to može da se isceli, to isto hoću da vam kažem, znači, ako ste u višedecenijskom trpljenju, vama energetski tretman treba hitno, hitno. Da je ta energija krene da se dovodi u balans, da se čisti, da gubi na svom potencijalu, da ne bi probila na fizički nivo, kad to jednostavno isto, po istom principu kao što sam pričao za energiju u dojkama. Ako se nagomila previše, a iscrpi se vaša energija previše, znači, taj deo eteričnog tela znači da je totalno otišao u aut, energetski.
Znači, i da u jednom trenutku može se desiti da u potpunosti izbije na fizički, da preuzme strukturu fizičku tkiva, da napravi po svom karakteru. Nemojte sebi to da dozvolite. Znači, isceljujte se da prosto ta energija izgubi na, da izgubi na potencijalu svom, na snazi. I opet, nećemo tu da se zaustavimo. Nije poenta u tome, hvala Bogu, to je velika stvar, dobra stvar, treba to tako da se isceli. Ali, ajmo da i vas dovedemo u balans. Trebate se sa sobom dobro da se osjećate. Ženska energija je svetinja u tom smislu. Ne sme da se narušava. Pa to je nešto toliko lepo. I za vas, i za sve ljude koji umeju to da cene, i za vašu decu. Prosto to prelepa energija. Ne treba biti tako nepoštovana, tako da se zacrnjuje tim situacijama u takvim odnosima. Pa, drage moje žene, vi ste vredne poštovanja u svakom mogućem smislu. Mi kao tu nešto i pričamo. Žene su i seksualno daleko nadmoći od muškaraca. Čemu mi pričamo? Znači, pogledajmo samo šta sve žensko telo ima, čak i seksualno odnosu na muško. Ja mogu da kažem, da potvrdim apsolutno da zbog toga, zbog ega tog muškog, muškarci su to osjećali. Jesu imali potrebu da pobiju žensku u tom smislu, zbog svojih kompleksa, zbog svojih tih nekih, ne znam, osjećaja niže vrednosti u odnosu na ženski rod, da bi se izdigli, da bi napravili dominaciju nad ženskim rodom. Mislim da su žene i tu jače, seksualno jače. I onda su muškarci morali da urade ovo, ne bili držali ženu pod kontrolom, bili oni, odnosno, mi da budemo na vlasti, da mi tu. Znači, muškarac u tom smislu, znači, može da švrlja zato što, ne znam, to je okej, a žena je kurva kad to radi. Koje su to gluposti? Koliko su žene jače, čak i što se toga tiče. I naravno da treba sebe da poštujete i seksualno. Šta je to? Sve neka, nešto neka priča kao oko žena, kad dođe do tog seksa, kao da se nešto žena treba u neku kutiju da se skupi po pitanju toga. Starije generacije, pa to je neverovatno. Neverovatno što su trpele žene. Ja sam čuo i tu priču, to je možda i Maja pričala, gde žene toliko im više od te postavke, kako to muškarci postaju u odnosu, toliko im ne bude više do seksa, puštaju, eto tako muškarca, eto, pusti mu da se on namiri, nek mu bude. I kaže jedna žena, znaš kako ja to radim, stavim šljive, one suve ispod jastuka i onda dok to traje ja jedem šljive. Ljudi, ne verujete čega smo se sve naslušali. Pa, jel su žene to zaslužile? Od onoga lepog što vam je Bog dao, taman posla. To su užasne postavke stvari, vi u tome ne treba da budete. Ja to mogu da vam kažem kao iscelitelj, kao neko ko je muškog roda i ko će vas podržati za to. Ja definitivno žene da podržavam do kraja života za ove stvari. I za ovo takođe, za ovu temu, želim da vam preporučim jedan tim žena koje su stvarno fenomenalne, jedine su ovde kod nas koje se bave time, to su Goga Balaban i Svetlana Dragutinović, oni to drže u Novom Sadu, njihova stranica se zove Curriculum Vitae, Curriculum Vitae, preko te stranice možete njima da se javite, one žene se bave ovom tematikom, ja time neću da se bavim, znači ja mogu da vam pomognem oko isceljivanja, oko podrške, oko zauzimanja za sebe, da se postavite kako treba zdravo sa sobom, da radimo o tome dok se to ne dovede do vrhunca, ali za buđenje ove ženske strane, za oslobađanje, ovo je takav tim žena, znači vrhunski tim. One su na svom ličnom primjeru savladale to i inače žene su se okupile oko njih, to čitav tim postoji, koji vam mogu pomoći da vi prihvatite kod sebe svoju žensku stranu kako treba, svoj ženski princip i da ga izmanifestujete kako treba u svom životu, bez griže savesti, bez sramote, bez nepoštovanja. Znači, stvarno su fantastične za te stvari, tako da, evo ljudi, što se tiče svega ovoga što sam vam rekao, imate sve. Znači, samo je poenta da preuzmete odgovornost, nemojte da ostanete zaglavljeni u tim situacijama, znači, gledajte da izaberete ono što je najbolje za vas i da se izlačite iz svih tih situacija. Da ja sam mi to pada na pamet. Na primjer, humani papiloma virus, koliko se on često nalazi u predelu grlića materice. Kažu, on može godinama da bude neaktivan. Može da nikad čak i ne bude aktivan. Da se nikada ne aktivira. Ti kako je to malo zanimljivo. Zašto on ostaje neaktivan? Kao da on ima volja, sad neću da budem aktivan, sad odjednom hoću, želim i napravim karcinom. Nije baš tako. Mora bukvalno se naprave ovi uslovi o kojima sam ja pričao,
da bi se prosto energija u samom tkivu promenila, da bi uticala negativno na sam humani papiloma virus koji prosto učini to u tom trenutku. Tako da, eto, cijela ta, to razumevanje fizičkih uzroka nastanka ovih stvari je vrlo diskutabilno. Ne možemo da gledamo to samo fizički. Za ove stvari koje sam rekao, energetski definitivno je uzrok za sve ovo i uzrok je u odnosima. Eto tako, dragi ljudi, dao sam vam važne informacije. Povedite računa o svemu ovome što sam rekao i preuzmite odgovornost. Nemojte da se plašite. Eto, to je najbitnije. Znači, sve se to da rešiti. Ta energija, ne mogu da vam opišem kako se to očisti brzo. Desi mi se, na primjer, ovo konkretno kod materice, kad držim ruku i kad pričam o ovim stvarima, kad ta energija destruktivna mene šibne u ruku, pa prođe do lakta me seva i više, i naježi mi se odavde do ovde, dešavalo mi se to, znači bukvalno, do ovde mi se bukvalno naježi. To znači da je ta energija završila svoju priču u vama. Ja se radujem tome, znači nemojte se brinete, ta energija da se očistiti, da se lepo sve to srediti, nemate čega da se plašite. Evo, bukvalno sa ovim imate sve alate da sebi pomognete. Da, isto i to. Sad sam setio tog jednog primera te žene koja je, nažalost, imala mnogo loš odnos sa svojom majkom. Dotle je to išlo loše da je nju majka bukvalno kao dete, znači od 5 godina, toliko se užasno ponašala prema njoj da je čak i bacala u pod. Eto, dešava se i to. Toliko je bila loša prema njoj, jednostavno njoj se toliko spakovala ta energija u materici da ona, hvala Bogu, ništa se nije desilo od karcinoma i slično toga, ali imala je toliko strašno bolne menstruacije i te bolove koje nastanu i mimo ciklusa, iz čista mira. Iz čista mira nastanu, da ona žena, bukvalno kad nastane taj bol je patosira, znači ona se savije i više nije u sposobnosti ništa da radi. Znači, niti svoj posao, niti bilo šta, i to traje. Znači, dok mi nismo pričali o ovome, i kad sam ja tu energiju očistio, meni se upravo kad sam to očistio, desilo ovo što sam vam ispričao, naježio sam se, i hvala Bogu, eto, od tad, da čuknem, nije se desilo više to da je imala niti bolne menstruacije, niti da se tako nešto ponavljalo. Tako da, eto, šta god da ste ljudi nakupili, sve se da to očistiti, sve se to da srediti i na kraju finalno, znači da se sredi ta postavka u odnosima kako treba i vi ste završili svoje lekcije i postavili se sebe u zdrav položaj u odnosu kako ranije to bilo destruktivno, sad lepo postavite sebe u ovaj dobar položaj i mnogo ćete biti i srećniji i energičniji i toliko ćete naučiti o sebi, toliko će vam biti bolje u svakom mogućem smislu. A vi ste to i zaslužili. Eto tako, dragi ljudi, to je na ovu temu sada. Ljubim vas puno i vodite računa o sebi. Ćao!